Simple File Joiner je mali program koji kombinuje različite fajlove u jedan. Ukoliko ste downloadovali fajl iz više delova ili jedan veći fajl koji je podeljen u delove, pomoću ovog programa možete ih ujediniti. Simple File se pokazao naročito koristan u radu sa downloadovanim datotekama koje su zbog lakšeg i bržeg uploada iseckane u više fajlova. Ako i vi imate potrebu da spojite preuzete rascepkane fajlove u jedan, Simple File Joiner možete preuzeti sa interface.tv.